Samo 38,7% firmi u Srbiji izdaje fiskalne račune. Gotovo polovina fiskalnih kasa nikada ne šalje izveštaje o transakcijama poreskoj upravi. To sve pokazuje analiza Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj. Zarad lakšeg suzbijanja sive ekonomije, NALED predlaže uvođenje online fiskalnih kasa. Trošak za kompanije iznosio bi nekoliko desetina evra, ali bi bolja kontrola izdavanja računa povećala budžetske prihode. Ne bi bilo potrebno servisiranje kasa, štampanje i čuvanje duplih kopija fiskalnih isečaka, a za pristup kasama dovoljno je samo jedna internet veza. Poreznici bi mogli da prate promet u realnom vremenu. To znači da poreski inspektor nenajavljen u svakom trenutku može da dođe ispred firme, da prati ulazak i izlazak ljudi i da na svom laptopu vidi da li se izdaju fiskalni računi. Uđe u radnju, proveri da li su stanje u kasi i na taj način utvrdi da li je sve poštovano. Dodatni benefit je za inspekciju rada što samo prijavljeni radnik može da izdaje račune preko online fiskalne kase i na taj način će oni kontrolisati prijavljivanje radnika. U Srbiji sada radi više od 190.000 fiskalnih kasa, a zbog zastarjelih tehnoloških rešenja, poreznici daljinski svakoj mogu da pristupe u proseku jednom u dve nedelje. U Uniji poslodavaca Srbije se slažemo s uvođenjem fiskalnih kasa, ali se ne slažemo i s uvođenjem dodatnih tehnoloških elemenata koje bi direktno imale vezu fiskalnih kasa sa poreskom upravom, jer smatramo da je slična stvar već postojala, međutim nije dovoljno bila primenjena i predstavlja samo jedan izuzetno veliki trošak našto za one male privrednike. U Ministarstvu financija razmišljaju o prelasku na nov sistem. Ministarstvo financija formiralo je radnu grupu koja bi trebalo da obrazloži dobre i loše strane uvođenja online fiskalnih kasa, uključujući i to da takvo rešenje ne dovede do dodatnih troškova poslovanja obveznika, ali sa osnovnim ciljem koje rešenje je efikasnije. Ukoliko se nadležni odluče za uvođenje online fiskalnih kasa, biće potrebno menjati propise i podzakonska akta. Otkako je Hrvatska uvela online fiskalne kase, znatno je povećana naplata poreza. I u Sloveniji razmišljaju o prelasku na taj sistem.